Dragi prijatelji i poštovani neprijatelji širom sveta, dobrodošli u još jednu emisiju. Doduše, ja i Milan bi se složili više da je to misija. Snaga naroda je snaga rasejanja. Ili da kažemo, snaga rasejanja je snaga naroda. U ovom našem nobilnom pokušaju da pružimo ruke jedni drugima i da stanemo u odbranu našeg identiteta, našeg naroda i korene koje nosimo sa sobom, ja sam danas pripremio dva mala domaća zadatka. Da kažemo, stara garda, nova garda, ili stara generacija, nova generacija. Iz poštovanja prema staroj generaciji, počet ćemo sa njima, a to je priča iz mog serijala Američki san. Kao što sam rekao ranije, Američki san piše život, ma gde da smo i kakav god da nam je život. Mi bi želeli da to izgleda lepo, ali ispadne onako kako jeste. Ova priča počinje u Drugom svetskom ratu, kada je mladić čuvao dve koze ili ovce i kada je vojska u povlačenju Vojvode Đujića išla ka Italiji ispred, znači od strane neprijatelja gonjena. On je poveden sa njima i završio je u tim logorima, tim logorima za sve te vojske. I vremenom je bio u tri logora u Italiji, da bi na kraju bio prebačen u Nemačku, jedan logor, pa onda zatim u Englesku, da bi tu spoznao i svoju ženu i konačno dobio papire da može da se useli u Ameriku i da počne da radi težak, mukotrpan rad u livnici u Čikagu. I sad, kako taj život radi, on je pošao sa dve ovce ili koze, šta god da su, i ja sam njega upoznao u okolini San Diego, čuvenom mestu San Marcos i Escondido, da ima jako puno naših ljudi, predivna naša crkva Sveta Petka. Ja sam ga tamo upoznao na kraju njegovog života sa dve ovce. I čujte malo kako je on uspeo svoj život da pre svega sačuva svoju ideologiju, svoju želju za preživljavanjem i kako je to od prilike izgledalo. Smo uzeli zajam na ovo 20.000 dolara, 26 godina dok sam otplatio to. I sad je ovo maju jedine ove takse. Propeti ovo, moraš plaćati, to te ubi godišnje dva puta. Sad me košta preko 1600 godišnje. Kupa mater. A pored toga ovo vodu, truju, to sve ekstra. Znaš, nema zabrane. Tako, nekako sam preživio tu godinu, ja sam se čudim kako sam izdržao da sam dole dogurao. Ej, ej. Ali ne mogu, ne mogu se, ne mogu. Mogu, ne mogu, udima ovo. I kad sjedim, nikad se ne mogu dinuti, vrlo teško. Kad odama ime meni, jedno odem tu malo bašno, pa neka sjedim tamo, neka. Nekad odem, kad mogu u crbi, još vozim kovi. Kad sjedim, onda sam prilično stabilan. Ako odam, ne valja. Bog, toliko. Mogu da imao sam veliko praći, ovdje nam je doktor paralizao. I Bože, na noću mi mnogo bi gnjato ili dođe tamo. I ubrzo mi izdaju i ne valja. Pužem nakon ko pužem. Ne moš umret, a ne valja živ. I šta to je to? Ona prava puška. S tijem ja ubijam ove jeverice, zečeve, one krtice. Skopaše sve živo. Ja koliko, Bog zna koliko. A i ođe Vojvoda Đujić bio. A on i ja. On od ozgo, ja od ruda. Ne može se brandi. Čute se ja. Kad bi imao dolara koliko sam Djeverica nije pobio i golfera, bio milioner.
moje selo kao selo Ramljane. Ja sam od Knina 8 km prema obalju ovako, kao na jug. A nam je opština bila Knin, sred Knin, opština Knin. Pa sam propao u tom biznesu sa kokoškama. Ja sam krenuo da kupujem janjče, pečem janjče tu i za vjenčanja i za ove partije. I ja sam išao kupovati, ja sam vođe klao, peko, sve živo sam ja radio. A sad ne mogu. Da će biti sreće, ne, ja ne znam, malo se naroda vratilo, vrlo malo. Nemaš povjerenje, to sve stari narod. Koji nema izlaza sreće, nego voli da umre tamo gdje je rođen, tako. I tu je bila, tu dalmatinsko Kosovo što stoje, tu je bila i crkva Lazarica. Ranije kaže da to bi je manastir, pa su poslije napravili da bude crkva, sad su opet napravili manastir. Ovo me pustio ovog novog vladike što je tamo u Dalmasi još vodi borbu sa ovim ustašama. Jer udave, oni oštećavaju crkve. Uvijek to opravljaju krpe i muče se. Naša inteligencija nije vredna ni za što onda. Niko nije znao, godinama oni spremaju se od Marije Terezije da nas podave crkve. Niko od naših nema ništa. Ovo je bio Dušan Vujko, koga nadam se da ću videti na Srb Festu u San Diegu. Nadam se u dobrom raspoloženju. Ovo je snimljeno pre 2 godine. Sada bih želeo da odemo čak, što kažemo mi Amerikanci, dole ispod, down under, u Australiju. A to je vezano za ovo idejno rešenje neko koje mi pokušavamo da uradimo sa snagom naroda i snaga rasejanja. Pa u pitanju je dečko koji nikad nije bio u Srbiji, koji je normalno rodom od strane svojih roditelja i koji je vezan za otadžbinu, a možemo da zamislimo koliko je daleko Australija. Pa da vidimo kako on sagledava, inače umetnik, napisuje pesmu o Nikoli Tesli i imaćete priliku premijerno i da čujete ovu pesmu. Njegovo umetničko ime je Will Jova, ali da čujemo kako on to sve sagledava. Bravo prijatelji i pozdrava iz Melbourne, Australija. Moje ime je Will Jovančić i ja sam prva generacija moja porodice. Ja sam napisao pesmu o Nikola Tesla i sa njom želim da pozdravim svi slušaci. Sirom sveta, snaga naroda je snaga rasećanja. Pesma od Will Jovičića. Bolje zvuči na englesku. What he said, now is this the future? Mine. Outward time ends, the waves roll on, dark clouds descend on his own kind. On a place where everything is free, it just belongs to you and it just belongs to me. On a place where everything is free, it just belongs to you and it just belongs to me. Yeah, yeah. Man out of town is a man the world divine. So behind, I'm looking.
buried out of what it used was this is mine and the Google divine. Four crooked wires reached out across the brooding skies. Out of town, took everything, don't even own. My mind. Find a place where everything's free. It just belongs to you, and it just belongs to me. I know a place where everything's free. It just belongs to you, and it just belongs to me, yeah, yeah. Man out of time is a man the world left behind. Playing with the sun. Now still there's the future. Ideja je da se napravi kemp gde ćemo se sreti. Ja bih želeo da budem s vama i sa svim Srbima u celom svetu. Kao moj tata stalno rekao, ako nisi iz Niša, ko te šiša? Šalim se. To je bio Vil Jova. Kao što vidiš, Milane Milenković u Beogradu, moj srpski je fenomenalan. Znači, sa mnom nemaš puno da radiš na padežima. To je istina. E, dobro večer svima, dobro večer i tebi, Zoki. E, slušam ovu priču i onaj stari me impresionirao. Primetio sam ono poslednju rečenicu koju je rekao kakva je naša inteligencija od kad su nas penalili da nas... srede inteligencija, nije rekla, nije sprečila ništa i stari me oduševio, toliko života ima u njemu, a ovaj mladi čovjek je, očigledno se vidi da je druga generacija, da je nešto sasvim deseto i ovo je vrlo simpatično, ovako kako on ovo radi, ovo je veoma simpatično. Vil, šta bi to trebalo da bude na srpskom? Pa, ja šta bi ne moglo znam, biti? Ne, on ima nešto malo i francuskog i tako dalje, objasnio mi da je poreklo srpske, makedonske porodice, da je tu vezan za Niš i sanja o tom danu, da on dođe i da to vidi. Možda zamisliš nekoga ko uopšte relativno koristi taj jezik, a ima težnju i želju da spozna ko je deo, dakle, i da se druži. Tako da, em što je teslijanac, em što, eto, pokušava da propagira sa svoje strane onoliko koliko je njemu u mogućnosti, a znamo da nema baš puno mogućnosti kada si tako limitiran sa tim nekim stvarima. I to je ono što, eto, vidiš, daje neku nadu za, da bi trebao da postoji takav neki kamp da bi se ta deca na neki način srela, razmenila i proširila priču. To nikakve sumnje nema. E, dakle, siguran sam da postoji veliki fond mladih ljudi koji bi, možda za početak turistički, ali svakako obišli otadžbinu. Nije to banalna stvar. Prosto, danas treba da razgovaramo zapravo sa još jednim mojim prijateljem Radetom Božićem. Pa evo i za tebe to pitanje, da pitam i tebe. Misliš li da je lakše živeti u LA-u ili u Austriji? Ne mislim ono lakše za život, nego šta je čovjeku? Da li mu je bolje kad mu je otadžbina blizu ili kad je otadžbina daleko? Pa evo čemu se radi. Znači mi znamo čuvene gastarbajtere koji su odlazili da bi doneli nazad i
imali tu, nazovi je, među vikendicu i mogli da, da grade nešta po tom pitanju. Preći okean i suočiti se sa toliko, da kažeš, distance i problema, da ti to ne možeš da budeš vikend imigrant, dovodite u situaciju da se na neki način moraš opredeliti i braniti ono što stvaraš. Svi znamo šta je bilo rezime i tih naših divnih, teško velikih radnika iz Nemačke, Austrije i tako dalje, koji su dolazili, stvarali. I kako da ti kažem, moj najveći problem u svemu tome, ti nosiš svoju kuću i svoju crkvu u sebi i ti možeš to da stvaraš kako jeste. Međutim, problem je što mi na neki način imaš tu Austriju koja je donela, ajde kažeš, te prelepe kuće, zdanja, nekih doznaka i tako dalje, a opet s druge strane nije donela tu Austriju u taj Beograd u smislu, šta ja znam, krađe nekih konstruktivnih formi, institucija ili poslova ili biznisa i tako dalje. Znači, ta spona se nekako nije desila zato što je bilo uvek problem ovamo. Tako da, po meni, ako mene pitaš, da, ja bi uvek voleo ovaj, kako se zove, možda pre... Ne, mora da ti kažem jednu drugu stvar. U tom mom razmišljenju ovoj besedi lakše živeti u Americi zato što je Amerika stranac. Amerika je ideja da svi kao možemo da živimo zajedno. Zaboravi tu nastranu i odvratnu politiku, spojnu politiku koju svi imaju odvratne spojne politike, a to je otmi, uzmi, samo da je meni dobro. U Americi nisi stranac. Ja mislim da si u Engleskoj stranac, ja mislim da u Australiji nisi stranac. I to su dve zemlje koje su na neki način prikladne u tom smislu da te ljudi shvataju onaka kakav jesi. Tako da sa te strane ja mislim da bi u Austriji uvek bio taj gastarbajter, znači u tom nekom domenu, a ne kao neki respektivni ovaj stranac koji tu radi i doprinosi kao i svaki drugi Austrijanac, za razliku od Amerike koja, eto, na osnovu tog principa te asimilira, ja još uvijek smatram da Amerika bela zemlja i tako dalje i tako dalje, tako da mi tu imamo malo neki konkretan bolji prolaz. To je bar moje mišljenje. Znači, uvijek bi se osjećao strancem u bilo kojoj drugoj zemlji, a u Americi, eto, sticam okolnosti, osjećam se kao kod kuće. Ja sam čuo različite varijante. Živeo sam jedno vreme i sam u Budimpešti, dakle, na 400 km od Beograda ili na 200 km od Subotice. I mogao sam da skoknem kad god hoću, behu i neka bolja vremena, pa za čas preskočiš granicu. Ovaj, i opet sam imao neke napade nostalgije, to je interesantna stvar. Možda, kad hoćeš, dakle, udaljenost možda i ne utiče na to, možda si ti u pravu, a možda je to, znaš, iskušenje neko. Zamisli sad kad bi mogao svaki put kad, ovaj, svaki put kad ti se hoće, tras, skočiš. To bi bilo preveliko iskušenje. Ovako si daleko jednom godišnje ili jednom u dve godine i to je to, mada ti lično dolaziš i češće, jel? Pa ja pokušavam da sprovedem ovu moju ideju. Znači, ovo je znači, nemoguća misija, tako da trudim se i pokušavam što više da budem u toku onoga što se dešava, zato što ne želim da ignorišem situaciju koja je momentalno u Srbiji, apsolutno. Da, pretpostavljam, ovo, ja... gledam ovde često, pa po prirodi posla i ovo, često razgovaram sa ljudima koji su preko, koji imam utisak da se, oko, možda sad, ajde, ko onaj pevac što misli da sunce izlazi zato što on kukuriče, pa tako i ja. Imam utisak da se u ovo neko poslednje vreme stvaraju bolji uslovi za povezivanje Srba ovde i tamo. Mislim da su prošle one turbulencije, da je prošlo ono vreme divlje, pljačke, dijaspore i svega toga i mislim da se rodila jedna nova generacija, znaš ona prva generacija koja ode. Ona da. Je nešto, ajde ima to ono malo plakanja, malo nostalgije, malo svega toga ima, ali kad to prođe, oni su otišli sa jasnim razlogom, bez mnogo emocija su se otrgli, a dođe nova generacija, ona je drugačija za ove klince koji tamo žive po Americi, Australiji, Kanadi. Srbija je mitska zemlja. Onaj ko je po njoj hodao ovako i onako, on je video i nebo i zemlju. A onaj ko nije rođen ovde, on je video samo nebo.
Tako da, da čini mi se da se stvaraju bolji uslovi, jedna nova generacija klinaca. Da, imaš i jedan taj drugi problem, a to je žalostan problem kada sticam okolnosti, ajde da kažeš da je mešani brak ili šta god daje, da deca nisu u situaciji da odu i da spoznaju. A mislim, taj, da kažem, šmekerski zez koji bi se napravio, dovesti decu tamo i staviti je u toj atmosferi, jeste to pravo povezivanje koje postaje neraskidivo. Taj spoj se učvrsti, napravi i to je to. Znači, i onda kad smo pričali sa Natalijom i svim tim nekim stvarima, ja pravo da ti kažem, ne znam da li bi bio u situaciji uopšte da da se vraćam nazad da nije bilo bombardovanje Srbije. Jer sam našao taj neki svoj, da kažem, život, sve to, kako se zove, funkcionisalo. Bio sam u smislu obavezan prema svojoj porodici, prema deci, prema onome što sam stvorio da branim. Međutim, kada mi se desilo ono što se kaže atak, gde čak nikoga i nema, gde su tu moji prijatelji, gde to moje što treba da ostane naše, ne tuđe, e tu je napravljen taj neki određen spoj. I sad, čak sa tom degradacijom naše zemlje, kako to sve ide, samo zato što mi znamo tu jednu određenu istinu, mislim da je više nego bitnije ikada i dešava se to sad konkretno povezivanje. Mi samo treba da otškrinemo ta vrata i samo treba da postavimo novu priču našeg rasejanja sa našom maticom, mi bi rešili sve naše probleme. Pretpostavljam da je tako. Teško je tu pametan biti, znaš, ovi klinci koji su rođeni tamo, poput ovog Vila, jeli, što kaže Dalida piše Vil, znači testament, on stvari ne znači testament, nego Last Will je testament, jel tako, a Will je volja samo, ali dobro, nije ni važno, srž cele stvari u tome da ta deca koja su rođena tamo verovatno imaju potrebu da tragaju za korenima. Valjda sve na ovom svetu ima potrebu da zna odakle je i šta je, možda evo Hrvati nemaju tu potrebu. Ja bih voleo da sva naše deca, i moje deca i deca iz Srbije, imaju mogućnost da proputuju celim svetom, da spoznaju sve kulture, da nađu svoje mesto i da nađu sebe kao predstavnike svoje kulture. To je ono nešto, nekada kada smo radili sa fantastičnim kulturno-umetničkim društvima. Mi smo harali svetom. Kako kada se da ne? Bile po 2000 ljudi, kako se zove, u dvoranama, gledale lepotu te nošnje i te igre. Ispoznavale jednu novu kulturu. Da. Znači, jeste. Kako da ne? Pa, dobro, to neko povezivanje, onako kako ti ja pričamo već nedeljama, i to treba da se odvija upravo u toj ravni, u kulturnoj ravni. To je ono gde možemo se povežemo i gde možemo i da se razumemo i da ti klinci osete nešto od svega toga. E sad, ti si se vratno pitao i ja se pitam. Dobro, ajde, mi nismo za pitanje jer smo rođeni ovde, pa znamo. Ali kad pomisliš koje je prvo mesto gde bi odveo te mlade ljude, ajde kamp. Ali ko je danas u Srbiji skup nekih mesta gde bi ti odveo neku decu, a da kažeš, e, to vam je Srbija. Sad da ih odvedeš do manastira nekih, što je moguće, jeli, to možeš kada to je bila Srbija. Ako ih odvedeš na splavove, ovde iza ponoći negde na Savi i Dunavu, kažeš ovo je Srbija. Ili da pogledaju farmu, ovo je Srbija. Šta misliš, šta je to što je danas Srbija? Ne bi oni nikada videli ni splavove, ni farmu kao Srbiju. Videli bi kao taj splet civilizacijski koji se stopio u nekoj formi na dve reke. Znači, sa te strane. Farmu verovatno ne bi ni gledali, zato što ta prljavština je stara već 10-15 godina. To je za ljude koji žele da se drogiraju tom dozom, da kažeš, tuđeg života, jer samim tim se identifikuju da je možda njihov život bolji ili pokušavaju da nađu svoje mesto na toj farmi. Tako da, ja mislim da neminovno ti ljudi treba da egzistiraju. I ono što ja sagledavam u celoj nekoj moje filozofiji, da ja moram da nađem način da živim sa neprijateljima i sa drugim kulturama, ali da održavam svoju kulturu. Znači, za mene Beograd, ako me pitaš šta je, to je jedno jutarnje šetnja kada me muči ona promena vremena u 6 sati ujutru, kada pođem od Slavije do
kalemegdana, kada osetimo ovaj, kako se zove, ono cupkanje blokeja i kada sagledam one zgrade oronule i kada pogledam onu jednu ciglu koja je provirila na nekoj fantastično lepoj zgradi koja nije sređena u fasadi i kažem, ovo je Beograd, nije Beograd na vodi Beograd. Beograd je ono što se postavilo u toj cigli, u tom kamenu na Kalemegdanu, u tom nekoj kaldrmi kada proviri kroz asfalt i tako dalje. Znači u tom kestenu, u toj prirodi i ta energija i zvuk ljudi kroz svoju muku sada kako idu ili kako god daje to, šta god daje to. Tako da taj civilizacijski progres i napredak, on je smrtan i ovde. Ni Amerika nije što je bila, ni Nemačka nije što je bila, ni Francuska nije što je bila. I mi smo u tom nekom domenu. Međutim, duh Beograda, a mislim da na, svako na svoj način nekako može da doživi. Znači, moja ćerka koja je bila, ajde kažeš, tri puta u Beogradu, ne zbog splava bi se preselila u Beogradu. I ne meni objašnjivi način zašto bi se vratila nazad. Zato što apsolutno to nisam potencirao. Nikada ništa nisam nametao i nikada nisam ništa ni guro. Čak šta više, loš roditelj po pitanju edukacije, ko smo, šta sli i odakle smo. Uz nekog respekta da će oni biti šta će biti, da će izabrati. Međutim, to je ono što je bitno. To si njima budi. Elena, ja i ti to ne možemo da osetimo. Ali zamisli za ovog Vili Jovičića koji se to njemu probudilo i traži. Kako da ne? Koji se traži. To je meni taj interesantan fenomen na koji mi treba da obratimo pažnju, jer to je naš ekonomski networking, budućnost, to je jedno dete koje će jednog dana biti u situaciji da dovede jedan biznis, da poveže neke atmosfere iz tog svog, da kažem, sentimenta, a ne iz direktnog interesa, zato što smo mi spali na najniže moguće grane i mi sad treba da budemo ovaj isisani iz zadnju kap. Zoki, da vidim samo da li mi na vezi Rade. Rade, se čujemo? Čujemo se, odlično. Ja vas čujem. Ne vidim sliku, ali čujem glas. Dobro, to je najvažnije. Rade, dobroveče i evo isto pitanje za tebe koje je bilo i za Zokija. Misliš li da je emotivno u boljoj poziciji onaj ko živi u Austriji ili ko živi u Americi, Srbin? Pa ovako, dobroveče prvo vama, gospodine Milenkoviću, dobroveče gospodinu Zoranu i svim ostalim slušalcima našeg radija. Pa ja mogu da pričam, isključujem, ja se izvinjavam, malo sam promukao. Samo peraj. Ja mogu da pričam iz svog ugla, odnosno moram da budem objektivan, jel? A, što se mene tiče, ja sam evo dve godine već u Kanadi, skoro nepune dve godine, znači taze sam još. A, kada sam došao, došao sam 28. decembra 2013. godine ovde, odmah smo negde 17. ako se ne varam, posle pravoslavne nove godine pravili taj parti, jel? Za tu pravoslavnu novu godinu i upoznam čoveka koji je iz Čačka, a ja sam iz okoline Požege, inače, tako da smo jel, zemljaci, pričam sa njim i od prvog dana imam svoj cilj i plan da ovde dođem, da pokušam da zaradim novac koji mi treba za svoje planove i da se vratim. I ja pričam sa tim čovekom i otvoreno mu kaže koji je moj plan i kaže on meni, a zašto želi da se vratiš u Srbiju? Ja mu kažem, Sanja Moravu, Sanja Moravu koja ne teče od Ivanjice ka Čačku, nego koja teče od Čačka ka Ivanjici, koja je mutna, pune obale i koja me nosi kući. I još je čujem. Rekao mi je gospodin koji je ovde 25 godina, kaže, slušaj da ti kaže nešto. Ako se vratiš dok je čuješ, vratio se. Ja je više ne čujem. Tako da, prilično sam taze, bi mogao da pričam na tu temu, ali ovaj... Ja mislim da bi se mnogo bolje osjećao u toj Austriji, jel? Ja sam za nekih 9 sati kući, tako da ovaj, mislim da bi mi mnogo lakše bilo. Moje mišljenje. Jel te drži nostalgija još uvek? Ma, kida. Jel ti se desi, meni se dešavalo dok sam živio u Budimpešti, Zoki, ne znam da se tebi to dešavalo, da se probudim ujutru i dok sam još onako brljiv, mislim da sam u Srbiji. Dok ne ustanem, dok ne otvorim oči, ležim u krevetu i mislim da sam u Srbiji. Jel se vama to dešava? Znaš kako, ja sam avanturistički otišao za Ameriku. Znači, ja sam želeo da progutam svet. I uvek tražim šta ima više, šta ima i tako dalje i tako dalje. I drugo, sam sebi, ono što se kaže, određujem kad ću, deću, kako ću. Dok nisam popio lenger po pitanju porodice. To je na neki način promenilo sve. Ali poenta je, meni najviše nedostajalo
ta večera, taj rođendan, taj kutak u nekom prijatnom društvu. Znači, kako da kažem, odvratnih ljudi svuda postoji. Džukaca ima širom ulica i masu puta staneš u to neko konkretno govno i razočaraš se zašto su džukci na ulici. Ali taj spoj koji si ti izgradio i taj, da kažem, ta banka prijateljstva i ljudi koje pratiš kroz svoj život, spoznaješ kroz svoj život. Znači, želim da znam šta se njima dešava u život, kada im se rodilo dete, kada su proslavili, tako dalje. Taj trenutak meni fali. I to je ono što bi ja sa Austrijom mogao ovako da odradim. Znači, kada se desi neko zezanje, sedneš, odeš, ispoštuješ i vratiš se. Život ide dalje. Znači, ono što nama svet je pružio, jeste taj, nazovi ga ako hoćeš za neke, fenomen prokleta Amerika. Ovde je bre lepo, bre. Ja, da ti kažem jednu stvar, Kalifornija je jedinična mera za neke određene lepe standarde. Bilo da su to ulice, bilo da je to klima, bilo da je to šta god daje. Znači, ja ne mogu sebe da lažem da meni apsolutno prija taj komfort. Ali ono što je bitno jeste što ja gajim tu svoju, da kažemo, beogradsku Srbiju u sebi, ali ne mogu da je priuštim u toj varijanti kako bi ja želeo i koliko sam ih već i doveo ovde i koliko sam ih primio. Ne mogu da prebacim Srbiju ovamo. A ono što je najvažnije, najvažnije su činjenično stanje. Prvi dan kad sam došao u Kaliforniju, rekao sam, ja ne vidim razloga uopšte zašto ovako ne bi bilo u Srbiji. Uopšte. I to je to pitanje od milion dolara, zašto kod nas nije Amerika kada je Amerika? Da, Rade, a ti? Pa, šta misliš o tome? Da, ti se da sanjaš Srbiju noću, da se budiš kao ja onako? Sanjam, naravno da je sanjam. Sanjam je pre svega zbog toga što je moja porodnica i dalje u Srbiji. Znači, ja sam ovde sam, žena i deca, ja dobio sam dete u avgustu, drugo, oni su kući, tako da mi to mi još više onako cepa i razdire, tako da ja patim ovde, znači bukvalno, a ja sam odrastao na selu, znači ja sam dete sa sela i meni kutije zviždanja automobila, tutnjava, sivilog grada, pazite, ovde su kuće sve uglavnom sive, crne, nekih tamnih boja, fali mi bre moje šareno selo. Znači, El Toronto, znači, gde? Ne, ja sam Saskatoon, to je Saskačivan. Oho, dobro. Brže poći, meri se odatle. Pa, da. Tako da, nisam navikao na ovakav život generalno. Ja sam bio i u Beogradu, ali ja u Beogradu mogu da izdržim 5-10 dana i ja trčim kući nazad, vraćam se. Šta znam, rođen sam u tom selu, to selo je u meni, znači, ne dozvoljavam da ode. Gledam i druge ljude ovde, pazite, ovde ima ljudi, svi smo mi različiti, svako je različito sklopa. Ne doživljava svako na isti način iste stvari. Postoje ljudi ovde koji pate za Srbijom 28-29 godina, a postoje ljudi koji su zaboravili posle dve godine. Svatate. Postoje porodice čija deca, koji su ljudi ovde 25 godina, upoznao sam takvu porodicu, imaju dve ćerke, obe su rođene ovde. Govore francuski, engleski i srpski bez akcenta. Znači, nema grešenja u padežima, nema grešenja u bilo čemu, to je perfektan srpski jezik govore. Njihovi roditelji imaju jedan auto, jednu kuću. Ne idu često na Kubu, ne idu često na Havaje, bilo gde, decu šalju svake godine u Srbiju. Znači, vidim da ipak, ako čovjek ima dovoljnu želju, dovoljno jaku želju, da sve može da se postigne. Znate, sve se svodi na odabir prioriteta u životu. Ja mislim da to uglavnom diktira. Znači, sticam okolnosti, ja sam ovde predsjednik Srpskog kulturnog centra i vidim se koje probleme ovde imamo. Recimo, shvatate da pokušavamo, recimo, pokrenemo školu srpskog jezika, pokrenuli smo folklor, imamo tri grupe, malu decu, srednji neki uzrast, imamo stare naše, mislim, stare ljude preko 30 godina, 40. Znači, počinje to polako, ali znate kako, kad je čovjek uspavan, sve to telo je tako pasivljeno, tako mirno, mnogo je teško ga probuditi. Znate, svima fali tog druženja, svima fali priče, svima fali svog jezika. Znate, iako smo svi razvijeni,
u rad po grupama, jel, ovom se ne sviđa, ovaj, ovaj se ne sviđa, pa se svi raštrkaju po grupama, iako nas je malo, ali sve ista stvar muči, fali im to druženje. Znači, ne toliko, ne mogu da kažem da svima fali Srbija, ali im fali druženje. Što ovde ne postoji, mislim, vi znate, ne znam kako je kod vas tamo u Kaliforniji, ali ovde Kanađani su mrtvi. Ne postoji, znači, druženje da odete kod komšije, da popričate sa njim, da atmosfera kamerna, maksimum. Koliko ima Srba tu u Saskačevanu? Ovako. Od prilike? Ne, mogu da vam kažem tačno. Ima 44 porodice. Od tih 44 porodice, 28 porodica je aktivno, koje učestvuju, znači, u zajednici, u radu zajednice. Da li je to crkvena zajednica, da li je to naš kulturni centar. Znači, 28 porodica je aktivno. Znači, da. Znači, pola, nažalost. Znači, drugu polovinu ne zanima. Znači, ne zanima ih ni naša druženja, ni pravoslavna Nova godina, ni organizovali smo ove godine prvi put hajdučke igre. Bilo je jako lepo. Ljudi su bili skeptični, ali obično imamo, kupili smo crkvu, pa je crkva renovirana, pa polako se to kreće. Mlada emigracija u principu, generalno ovde, niko nema mnogo novca, nemamo uspešnih ljudi mnogo, tako da ovaj borimo se, kreće se to polako, ali nije to brzo, kao ovaj stari gospodin s početka reče, kao puž. Smijem da te pitam jednu stvar, Rade, odakle pretežno dolaze te porodice, tih 20-ak porodica koje su aktivne u tom zajedničkom životu Srba u Saskačevanu? Ne mogu da kažem konkretno deo, znači šareno je. Šareno je, jel da? Zato, pitate zbog toga što sam primetio, da, primetio sam da su Srbi iz Republike Srpske u principu nekako najpovezani ili možda kroz radio, možda se ja tu varam, ali na ovom radiju najčešće čujem njih i oni najviše pomažu. Nekako imam utisak da je ta emigracija koju je proizveo rat 92. godine homogenizovala te ljude, tako da, a znači kod vas nije taj slučaj da su oni pretežni deo, je li tako? Oni su bitan deo, ali ne mogu da kažem da su pretežni, ne mogu da izostavim ljude iz okoline Niša, iz tog kraja, ne mogu da izostavim ljude gore Beograd, Novi Sad, znači Vojvodina generalno, ni istočna Srbija, ni zapadna Srbija, znači zaista ne mogu da izvojim da kažem, posebno taj deo učestvuje više nego ostali, ne. Znači, ako su 28 ljudi aktivni, oni su aktivni. A reci mi, ovo me isto interesuje, jel nameravaš da se vratiš još uvijek ti je to plan i da li nameravaš da se vratiš na selo ili nekako drugačije? Evo ovako, počeo sam da pravim kuću, kada sam počinio da pravim kuću, otac me je terao, nije me terao, ali me ubeđivao da počnem to u gradu da radim, ali ne mogu, znači zaista, meni selo nedostaje, volim taj način života, volim te ljude, znate, imao sam prilike da ispred prodavnice, znate ono kako je, ljudi se skupe pa piju pivo, tu su različite generacije, to je šaroliko, znači gomile pametnih stvari, gomile korisnih stvari sam čuo na takvim mestima i meni takav mentalitet ljudi odgovara, to su iskreni ljudi koji nemaju te neka skrivena misle, neke koje, ono što vam kaže tako vam. Znači, ako vas laže, laže vas nevešto. Aha, na selu se vidi, na čelu se vidi ko je prevarant, to ne umeju da budu... A Zoki je kaldrmaš, njemu to teško se objasni. Zoki je kaldrmaš pravi. Shvatio sam iz ove priče malo pre o njegovom doživljaju Beograda. Ma da. Ja Beograd nikada nisam mogao da doživim na taj način. On je video selo, ali iz aviona. Nije sve to mogao po selima. Pa dobro, različiti smo ljudi. Ne, ja lično kažem, nije to moj više Beograd i nije to moje više zemlja. Zato što, znaš, kad odeš 84. godine, ja sam zakucao te parametre na te godine. Te godine su bile ok, bio sam mlad, bilo je puno devojaka, bilo je puno zabava, bilo je, počeli su kafići da se dešavaju i tako dalje. Znači, daleko od toga da je bio i jedan splav. Nije ni bitan taj faktor splava. Ja uživam kada vidim da čovek investira u, šta ja znam, toliko para u tu baržu i da to izgleda lepo i prihvatljivo. Znači, meni je životni san bio da kad se vratim, što se kaže, da nema više čučarca i da ima čistih WC-a. Znači, ta higijena koja je naša kulturoško-istorijska malo nezavidna,
nisam ja nikakav bio tu higijeničar, ali generalno želao sam da se desete neke promene. Međutim, promene kada ti govoriš po pitanju ratova, po pitanju, kako da kažem, devijacije ljudi, šta su sve morali da prežive, ljudi koji su napustili svoje ognjišta i sjatili se u Beograd i napravili kasabu od jednog grada i narušili jedan lep integritet, taj jedan koloritet cele te zemlje koje je imala. Znači, moja želja bila da kad odem u Dubrovnik, odem u Dubrovnik, u Sarajevo, kada odem u Požarevac, Požarevac, šta god daje, da to ima svoje. Mislim da se to zbučkalo u jednu čulbastiju i to je sad kako jeste. Tako da, kada dođem ja u Beograd i prošetam se, ajde da kažem, opet tim Terazijama ili Knez Mihajlovom, sasvim mi sve jedno koji akcenat čujem ili koji jezik čujem. Beograd je postao svetsko mesto. Znači, on je postao metropola. Jedini problem je što ima... Metro do pola. Najgore moguće ljude, hoštaplere i lopove i koji sisaju taj narod. To je jedini problem. Rade, kako? Dobio si poruku upravo od Bojana, koji kaže, i to važi i za Zokija, kaže, kad se vrate u Srbiju, ako se ikad vrate, svi će da im kažu da su budale. Ja sam samo pomenuo svojim rođacima i prijateljima neki povratak iz Švedske i svi su mi zalepili da sam budala. Ne, ima taj... Svjesna sam ja toga. Da, ne, ima taj vic, kaže, od kad sam se vratio u Srbiju, nostalgija nije bila loš izbor. A dobro, da, šalu na stranu. Nema razloga da ne pričamo i romantično i s ljubavlju prema svema ovome. Znači, kritika s ljubavlju ne može da bude loša kritika. Znači, daleko od toga da ja apsolutno pokazujem prstom ni na koga. I s druge strane, ja bih voleo da svi odu iz Srbije, ali svi da se vrate u Srbiju. Sad, kako će taj ciklus da izgleda i kako će da se desi, to je irelevantno. Znači, drugo, to je generacijski. Glupo je da mi pričamo. Vrlo je bitno da svi tvoji slušalici se identifikuju sa godinama da bi mogli da kažemo koja je to perspektiva sa koje oni gledaju. Jer ti kad gledaš jednog klinca, pa šta njega interesuje? Njega interesuje Kardashian u nekoj novoj sekspozi ili ne znam ni ja šta god da ga interesuje. Nije to bitno. Opet nas, šta nas interesuje da je sve, da smo zaključali vrata, zatvorili kuću, ugasili plin, je li tako? To je što nas interesuje, oni što drže i čuvaju taj plamen tog nekog ognjišta. To je što ovde čujemo, što je divno čuti i što je meni životni san. Ja imam neku svoju formulu kako bi moglo to selo da se oporavi, apsolutno, ali to su nemoguće misije i ostaje mi dalje da sanjarim. Rade, jesi postavio neku... Ja moram da kažem samo... Izvoli, da te ne prekidam, izvoli. Da odgovorim, gospodin Zoran. Da. Ne slažem se sa njim da bi ja voleo da svi odu iz Srbije. Zašto? Zato što smatram da mi trenutno nismo spremni za to. Znate, kad vi idete iz neke muke, pa osjetite trunku nečeg dobrog, jednu trunku, to je za vas ogromna stvar. Ne kažem da je kod nas u Srbiji muka, jer nismo mi imali ni Turke još, naše generacije, nisu to muke kakve smo proživljavali muke, ali za ove generacije ovo su ogromne muke što se dešavaju naša zemlja. Kada bi došlo 100% ove zemlje, naše Srbije, bilo gde u inostranstvo, osetilo ovaj način života, osetilo, ja ne mogu da kažem da ovde nema sistema koji funkcioniše kako treba. Znači, sistem funkcioniše odlično. Sistem kao sistem. Ali, kada bi ga osetilo, 90% se ne bi vratilo. Pa to je prokletstvo, to je ta prokleta Amerika. To je ono o čemu pričamo. Znači, kada ali to je samo privid, znate, to je prvi utisak. To je prvi utisak. Dok ne dođete u situaciju da treba kupite kuću, da kupite auto, da vam dete ode u školu, pa da se češkate, da idete kući, da ga sačekate ispred škole, ne daj Bože da ono treba pešače 10-15 metara. Ili tako. Evo jedan podatak, samo jedan podatak, da vam samo kažem. Imam prijatelja ovde, pa on svog prijatelja Kanađana koji je policajac. Ovaj grad ima negde oko 250.000 stanovnika. Na 250.000 stanovnika 11.000 registrovanih pedofila. Ja neću ni jedan podatak više da iznosim. Evo, znači, ni jedan podatak više neću da iznesem. Što se to znači, tamo su deca stvarno najveće bogatstvo. Pričam ljudima ovde, pričam sa njima.
kao ubeđuje me, dovedi porodicu, vidi kako je super, izgubiš posao, nemaš da brineš, tamo ovamo, evo vidi ja, imam auto, kuću, čamac, tamo ovamo, pitan ga. Ako ne primite dve plate, šta imate to? Pa kaže, ništa. Pa reko, vidite, ali to se nikad neće desiti, ja ću uvek moći da nađem dobro i moja deca će imati. Reko, dobro, kad sve to otplatite, i kuću, i čamac, i auto, jeste samo dali taj novac za to? Pa kaže, da, platio sam moja leđa i novac. Reko, ne, trampili ste decu za to. Znači, gledam generacije koje odrastaju, koja ne znaju odakle potiču. Džaba što on obuče majicu na kojoj piše Srbija, kad ne zna odakle mu je deda. Kad ne zna da izgovori svoje selo, grad, mesto, nebitno odakle je došao. Džaba njemu ta majica je Srbija. Došle folklorne grupe iz Edmontona, došla njihova deca. Lepo ih je videti nakon narodne nošnje, šajkače. Pričaju na englesku. Džaba ti ta šajkača, moj prijatelju, kad ti ne znaš nas... Oni su svi Srbi. Između sebe srpska deca komuniciraju na englesku. Meni je to toliko poražavajuće bilo da... da je samo učvrstilo moj stav da se ja odavde vraćam i da moju porodicu ovde dovesti neću. Rade, moram da te pitam jednu stvar, s obzirom da znam da nemaš još puno vremena, pa da iskoristim da te pitam. Pošto znam dve, najmanje dve porodice u ovom trenutku znam, to su moji lični prijatelji, iz Čikaga i iz Irske, dakle, dvoje mojih prijatelja, Dalida sa svojim mužem, neki dan ste ih pre par nedelja zapravo smo se čuli na ovom istom mestu i na isti način, i moj drugar Andra, drugar iz mladosti koji žive u Čikagu, nameravaju da se vrate. Uveliko traže kuće po Srbiji da kupe i da dođu ovde i to pazi, oboje hoće da žive van gradova. Dakle, nijedno neće da se vrati. Andra je iz Beograda, on je ovde porasto na asfaltu, nije... a i Dalida, boga mi, nije nešto rasla po selima. Oboje hoće da se vrate u prirodu, za njih znam, ali za tebe, Rade, ne znam, jesi li postavio neki kriterijum, ovo je moment kad ću otići, kad zaradim ovoliko ili kad mi se smuči, ili šta je za tebe okidač? Evo sad što vam kažem, okidač je, ja sam ovde došao sa cifrom koju treba da zaradim, ali sa jednom drugom činjenicom. Ja se svog detinjstva sećam odlično negde oko 7. godine. Moje dete ima 5 godina trenutno. Ja sam rastao gledajući svog oca. Pratio sam svog oca kako korača, imitirao njegove korake. Znači, ja neću dozvoliti da moje dete prođe 7 godinu, a da raste bez mene. Znači, ja ovde mogu da ostanem još 2 godine, za te 2 godine šta postigne postigao, šta ne postignem, ja se vraćam kući. I da znate još jednu stvar, od tih 28 porodica sa kojim sam u kontaktu, sa kojima komuniciramo, koji učestvuju u celoj zajednici, dve porodice planiraju povratak u Srbiju. Pazite, dve situirane porodice, dve porodice sa otplaćenim kreditima, znači kojima je život ovde faktički počeo, znate? Da, da, znači, da, da. I obe porodice planiraju da se vrate na selo. Interesantna stvar da niko ne misli, sem, pa čak ni Zoki ne misli se vraća u Beograd. Svi misle da se vrate negde u Srbiju. Čudnovato je to. Pa, nikako. Govorimo priča o... Govorimo o, govorimo o jednom proporcionalitetu. Pazi, za 32 godine koliko sam u LA-u, ja mogu da ti kažem da od 100 vratilo se 0,2%. Odnosno, ljudi su se vraćali, pa su se vraćali nazad. Znači, onako je kako je, daleko od toga. Sreću možemo da činimo i da pravimo gde god da smo i kako god da smo. Ja imam svoju viziju u suštini kako ću da živim u Srbiji ako budem želao da odem da živim u Srbiji. Ali ja ne želim da živim u Srbiji dobro ako je oko mene loše. To isto kao kada bi ja otišao sada u Meksiku ili Kalkutu i osjećao se bogatim tako što je tamo loše. I to je ono što meni, kako ti kažem, u ovoj mojej misiji pada teško. Ma bre, neka živi ko hoće, gde hoće i kako hoće, ali daj da bude neki normalni ljudski uslovi. Daj da mi svoj intelekt koji imamo... I ti sada, Rade, koji ćeš da stekneš u Kanadi, preneseš na neki način tamo i vratiš to ljudima, ako oni žele da prihvate. Ali da se razumemo, broj ljudi koji su latargični, kreteni, lenji i u drugom smislu kako sagledavaju, postoji. I mi moramo da živimo sa njima, ma gde da smo. Ja ovde moram da živim sa pedofilom. Ja ovde moram da živim sa kime god hoćeš. Ja nemam nikakav problem sa njegovom devijacijom. Ja samo želim da moju devijaciju usaglasim, da mogu to da posmatram i da kažem to je tako. Ja to prihvatam da je to tako.
ali da se ja vratim u selo i da vidim čoveka koji tamo bez sijalice, to je ono što sam ti rekao što ću da uradim sad, da li u novembru, da čoveku uplatim jednu sijalicu. Ali ima i ljudi koji su navikli da budu tretirani, dotirani i da ne pomere svoju guzicu u smislu da nešto konkretno urade. Imaš ti ta polja koji nisu obrađena zato što je ta, da kažeš, depresivnost došla na taj neki nivo koji mi moramo, ajde, stalo se spominje ta reč buđenje, stalo moramo da pomerimo nekoga i tako dalje. I to je ono što mi želimo da uradimo u ovoj emisiji. Ne želimo da pametujemo i da sad neko mene sluša i mene prati. Ja samo želim da kažem moju perspektivu sagledavanja iz neke realnosti. Znači, govorimo o investiranju. Pa ja ću ti reći ovaj kako se zove za svakog koji se vratio i investirao, ja ću ti dam 10 koji su bili zajebani. I dok ne stvoriš te uslove, dok ne stvoriš tu situaciju da braniš tu zemlju po svakom osnovu, iz polja i iznutra, i kao individua, kao jedan svaka ličnost, to je teška propozicija. Ja želim svima da nađu svoju sreću, ma gde da je. I tu ja ne mogu da sagledam sada, pokazujem ja nekom prstom što ne priča ovaj srpski ili što ne zna istoriju i tako dalje i tako dalje. To su uslovi u kojima se našao. Mi možemo te uslove da poboljšamo. Mi na tome na neki način kao pokušavamo da radimo. I to je doprinos što se dešava. A sad da ih mi sputavamo, moj si, tvoj si, ovakav si, onakav si i tako dalje i tako dalje, nećemo daleko doći. Samo ćemo se još više raščlaniti. Rade. Ovako. Reci. Samo još jednu rečenicu. Naravno, Slažem se, gospodine Zoranom. Znači, ja ne pokušavam nikom da nametnem svoje mišljenje, da nekom natiram da gleda kroz moje oči na stvari, ali juče je gospodin Milan upotrebio jednu divnu rečenicu. Po meni, ključnu stvar je rekao. Trebaju nam negovana deca. Trebaju nam deca koje ćemo odgajiti u nekom zdravom sistemu, na neki zdrav način. I trebaju nam takva deca, jer ja ne verujem da ćemo mi nešto mnogo moći da promenimo u svem ovome. Ali nam trebaju pokoljenja koja će biti spremna da prihvate, da se uhvate u koštac sa borbom i da krenu. Ako imate zdravog, vaspitanog, odnegovano dete, to je sjajna reč, znači odnegovano dete, ako imate, nije bitno da li on seljak, poljoprivrednik, da li je visoko obrazovan, znači ako imate kvalitetan ljudski materijal, možete da očekujete neku dobru budućnost. Nikakve budućnosti nema bez kvalitetnog materijala. U ovom slučaju, naša budućnost su ta deca u koju mi treba da ulažemo i u kojoj treba da se posvetimo. I ova borba ovde, jel, koju mi imamo za pokretanje škole srpskog jezika i svega, to je upravo borba za to. Ajmo tu decu da sačuvamo. Nek oni budu Kanađani, nek se oni osjećaju Kanađanina, ali nek zna da je Srbin, nek zna ko mu je deda, nek zna ko mu je pradeda, nek zna za Vidovdan, nek zna za Solunski front, za Prvi svjetski rat, nek zna za te sve naše uspehe, pa nek zna i za neuspehe, ali nek zna ko je. Mislim da je to osnova i ključ svega. Rade, hvala ti najlepše, ti si čovjek jedne ovako vrlo tople emocije i da znaš da si me večeras mnogo obradovao ovim uključenjem. Nekako ja gledam vrlo slično na problem otadžbine kao i ti, i dok sam živio u inostranstvu, otprilike sam tako isto i sanjao i razmišljao i sve to, pa valjda zbog toga mi je i veoma blisko ovo što pričaš. Hvala ti puno na učešću u večerašnjoj emisiji i pozdrav puno porodicu. Hvala i vama na pozivu. Pozdrav sve slušalice i pozdrav Zorana. Prijatno, srećno. Pozdrav i prijatno. Eto, Zoki, čuo si Radeta, on pripada ovoj najsvežijoj, kako bi rekao, generaciji koja je otišla tamo, svega 2 godine je u Kanadi. Da. Je li tebe mučila nostalgija na početku? Pa nije, znaš kako, ja sam opet neki sticaj okolnosti, kada sam došao ovde, dok si spoznao sve ostalo, dok si upoznao sve lepe devojke po kojekakvim klubovima i zabavama i tako dalje, u Srbiji je bivalo svaki dan lošije, meni ovde je bivalo svaki dan bolje. Nostalgija, kako da kažem, i ona je isto nekako čudan, ima taj pojam, ima isto taj vic, kaže šta je nostalgija? Pa nostalgija je kad se setiš da ništa nisi radio u onoj zemlji, brate.
a ovde se ubijaš od šljake 24 sata i dužan si i ružan si i kredite čekaju i steže ovako. Međutim, pazi, ej, pa sve to dolazi. Sve što je pošlo sa zapada stiglo je do nas. Sve to mi nemamo više, mi u Srbiji živimo u izobilju. U izobilju, opet se vraćamo na onu neku stvar. Ja i ti smo se oblačili u Knez Mihajlovoj u haustoru, zato što su šaneri donosili farmerice. Da bi izgledali... Ja, ruži i ovo po 50 maraka. Tako je, da bi izgledali kultno. Išli smo u Trst da bi se najeli te pice, pa da se osjećamo debelo onako nagruvani, da se vratimo i tako dalje, i tako dalje. Ali stvari su se promenile. Svet je sada, da kažeš, onako unificiran, sve to dostupno, nema ti potrebe nigde da ideš sad ja i s tobom da pričamo. Znači, nema potrebe da bude te neke konkretne nostalgije. Sad se shvata, poenta je šta mi ovde radimo. Šta mi sada konkretno u ovoj radio emisiji činimo i delamo? Da li mi nekoga zabavljamo, prosipamo pamet, ili želimo da putem ovih, zahvaljujući tehnoloških mogućnosti, napravimo neku šljaku? Znači, ako je Šarić mogao, ili možemo mi da napravimo neku šljaku? S tim što smo se mi preopredelili za med. Znači, med i ja, i da vidimo gde smo mi stigli, jel možemo ili ne možemo. Jer stvari, ovaj, kako se zove, su malo, kako da kažeš, davno je to prošla priča kada je Crnogorac bio taj lenj čovek. Danas možemo to da damo i nama kao neki konkretan pridev. Jer ako bi ustali, zapeli, pa sigurno bi uradili i razvalili. Se vratimo ovo nešto na konkretnu školu i nama trebaju dobri pojedinci. Pa treba i nam i za reprezentaciju. I za reprezentaciju treba da napriš neke konkretne ovaj uslove da bi se taj tim stvorio. Znači, mi imamo, sad ja da ti kažem jedan primjer, recimo u Americi ima 600.000 registrovanih vaterpola igrača. Crna Gora je 600.000 i bije ih levo i desno. Zašto? Jer su gladni. Želje da se dokažu i pokažu. Ovi ovde su lenji. Zašto bi ja sad idao, ja to plivam zato što me mama i tata odveli u bazen? Znači, ti mora da nađeš svoju neku ličnu inicijativu šta hoćeš konkretno da uradiš. Znači, ili jesi ili nisi. Ili jesi lider ili nisi lider. Sad ti, ja odmah mogu da ti kažem, vrlo, da kažem, sumnjičavo, ni jedna ta srpska škola neće da radi. I neće da proradi. Ono što će da proradi jeste što je rade sugeriso i drugi ljudi što rade, uzmu decu, pošalju tamo. E sad, što ih pošalju na splavove ili pošalju ovaj, u Guču, je jedna stvar. Ali ako bi ih poslali u ono što smo mi pričali i ono što ti želiš da propagiraš, jer opet se vraćamo na to perspektivu godišta. Koje godište nas konkretno sluša ovo ime emisije? Ja znam da je bilo, i tu sam fascinantno pao na dupe kad sam čuo mladića da se javi. Da ima nešto, kažem, pa isto tako je bilo i sa Žikom kad se javio. Wow. Jer ja lično, ubeđeno, mislim da to više ne postoji. Ti ih vadiš, brate, iz šume kao hajduke, kao, ne znam ja, odakle se oni pojavljuju. Gde su oni rasli, da nisu zglajznuli ovim progresom i ovom kulturom i ovom civilizacijom koja ide kako ide. I uživajmo u vožnji. Zoki, ja se nadam da smo makar pokrenuli emocije i da će to dalje se kotrlja, pa će se pojaviti na izlazu tih emocija, će se pojaviti i dela. Na kraju kraja sam siguran da ćemo napraviti nešto, neki kamp, nešto, pa već za sledeće leto. E, pre nego što se pozdravimo, smijem li ja da pustim jednu pesmu večeras? Ajde, kako da ne. Ovo je moja omiljena. Zoki, hvala ti puno na ovoj zajedničkoj emisiji i pozdravljam sve slušalce sa obe strane okeana do sledeće srede. Ćao, pozdrav. Prijatno. Činiš mi se ti, pa...
bih išao, išao bih zvezde ljubiti. Srce moje igra bije, sve se prebija. Čini mi se, dušo moja, www.snaganaroda.net. Snaga naroda.